Kukar! Duljica, upremi! Bravo! Ja nisam poro sve ako... Duljica, moje idu na Duljica! Duljica, ima ti ne idu na Duljica! Prikupi! Neku metricu! Šta? Stimi mi ovog dečka, to od Brestorovića, svi. Koji? Ovaj, pustom. Lijevi, desni. Lijevi. Video, video je sad. Video je. Ostavi se. Iz videa možemo izvoditi. Šta ima još, ja ne znam. Sad će li tu veterinarsko, nama to ne treba. Da, i? Pješačka, tamo će Karolička. Pa ja sam gledao, ja sam mislio da to je, znači biti Karolički. Ja sam mislio da je mamu, koja je donoga goriva lampa, kak se se... Tamo su bili, ne, tamo su bili u tom pogledu, ne. Ovo je